bi rekao da nešto tako malo, poput zrna kafe, može da bude tako grand? I da u tom zrnu, koje se rađa tamo gde je svet najbliži suncu, počinje priča o tebi. U tom zrnu, izraslom iz žudnje za savršenstvom, krije se početak tvoga dana. I tvoj korak ka uspehu. I tvoj predah. I tvoj uzdah pred novom pričom, još uzbudljivijom od prethodne. U tom zrnu ogleda se veličina svakog tvog dana. U svim njegovim sitnicama i posebnostima. Grand kafa. Svaki život ima svoj i miris i okus.